Yeah. Brate, znam da si nervozan, nadrkan, jer kad vidiš gde si ti, a gde su oni, pa tebi u džepu prašina, a njima milioni. Pljačkaši. Znam kako ti je, brate. Nas opljačkali. U ovoj zemlji ima više dizela na ulici nego na pumpama. Ima manje ljudi na mestu nego na buksnama. Ovo mesto za udara i oni koji drže knjigu u šakama. Kao isto da zapade ili prave kintu u bandama, svi su u strankama. Čak su pristalici, profesori, pa mentori. Pomešaju ko su izdajice, a ko heroji. Ne znaš niko prodaje slatkiša, a ko heroin. Svaku promenu vlasti čekaju oreoli, a ne zna se ko je gori. Već odavno su prazni trezori, nama zastava, policiji su dati pežoji. Nema pravih reformi. I danas je Kerry tražio mali zajem, tvoj džep je uvek prazan ko stadion Partizana. Kad vidiš koliko ti je za patike trebalo nadnica, vrištiš ko jarni kad ga je ščepao batica. Sad si paničar, sad se kaješ što nisi u mraku čekao Karića. Toliko si očajan da bi zbog keša predao mladića. Da prsneš, da puhneš, da uzmeš pravdu u svoje ruke, da sve te ljude gurneš, da litite, ali... Brate, ovde moraš da se navikneš na stare patike, jake rakije. Život je cool samo kad se napiješ i uzavijaš. Vidi apije, pokreše fabrike, jadne radnike. Sa smanje nadnice pa prave zalike. Toliko bahati da bi s Bogom da se takmiče patice. Dobili su naslovne stranice mesto zatvorske samice. Za ogromne satnice daju ti robovske nadnice. Ne postoje granice, ljudi paniče. Njegov sin šeta gradom ponosito, ko da ga je oslobodio. Keš ispite položio, misica osvojio. Vojni rok trajno odložio, čak i pekar poklonio. Tržni centar otvorio. Kad se ubodio na trn, plače ko da ga je metak pogodio. Posle dva piva taj bi ceo inventar polomio. Cijelu noć s kurvama i koksom se provodio. Treba mu knjigovođa da utvrdi koliko je potrošio. To je nepodnošljivo. Kad ga sretneš, počneš da se dereš. Poželiš da mu se kamenom zaletiš na Mercedes, sad se treseš. Ako ga tresneš, glava će da mu odleti na mesec, a telo na Jupiter. Poželiš nekog da ubiješ. Da prsneš, da puhneš, da uzmeš pravdu u svoje ruke, da sve te ljude gurneš, da litite, ali... Ima 20 godina i 3 kompanije. Samo zbog kafe i kolača on će otići do Španije. Živi kod Arije. Ti bi da ga razbiješ jer te smukom gleda. Ti i ja smo za njega građani drugog reda jer smo beda. Znaš da on nema veće sposobnosti. Imperiju su mu donele srećne okolnosti, lepe pogodnosti. Sad tvrdi da je stekao dvorac jer je od svoje 5. godine štekao novac. Nema on obraz. Nikad ne izlazi iz isti kola dok viski roka. S njim je rava krbava od silikona. S njim i snoba. Gleda ti ispod oka još se bahato kezi. Ti trčeš ka njemu kad mu vidiš račvrsti jezik. Parazit beži. Ti bi da ga sekirom ubiješ. Da mu nasred ulice odradiš tretnom liposukcije. Počupaš silikonske mišiće. Prebiješ ga lancima. Da mu otmeš sad keš i popiješ sortacima. Da prsneš, da puhneš, da uzmeš pravdu u svoje ruke. Da sve te ljude gurneš, da litite, ali... Smiri se.